8 sati 7 minuta. Danas imamo jednog specijalnog gosta kod nas u Lidl Super Jutru. On ima najlepši posao na svetu, a radi samo jedan dan u godini. Živi na mestu gde je zima stalno, ali ima crveno odelo da ga greje. Sva deca veruju njega, a moglo bi se reći poneka odrasla osoba. Ja. Sa nama ovoga jutra niko drugi nego jedan jedini Deda Mraze. Deda Mraze, dobar dan, dobrodošao. Bolje vas našao, bolje vas našao. Dobro jutro. Da li je Deda Mraz porodično zanimanje? A, jeste, jeste, kako nije, to se prenosi sa kolena na kolena, iz veka u vek. Iz veka u vek, evo ovako. Da. Samo da najemo, Deda Mraz sa nama. Ja sam morao se obučiti, mnogo glupo. I mnogo glupo izgledam, izgledam kao super heroj u nekom kostimu. Rako, razvalit ćete, ali nema veze. Za početak, za sve vas, jedna najava za Deda Mraza kroz pesmu. I onda krećemo, jer smo spremni, Deda Mraze. Da, ova da. Će vam pesma prijati. Dakle, u gostima nam je Deda Mraz, verovali ili ne. Kakav vic, Beranac, Deda Mraz je super pop. Ne treba dalje. Ne treba ništa. Dakle, Deda Mraze, još jednom zvanično dobrodošao na Super FM. Kako si putovao, kako si stigao? A, bolje vas našao, bolje vas našao. Pa, putovao sam lepo. Negde otprilike tu do Srbije, ali onda vidim nema snega. Pa, na Kupovniku kažu da ima? A, na Kupovniku ima. Mislio sam tu da ostavim sanki, ali sam se nekako dogegao do Avale. E, tu sam morao da ostavim sanke i irvase. A, malo sam imao problema sa Rudolfom, hteo je da krene sa mnom, ali morao je ipak da ostane, da čuva ostale irvase, a ja sam došao gradskim prevozom. Dobro, stavio si masku, sve si koristio. Jeste, naravno. Ja moram pitamo kako je, dobro, kako se, ajmo ovako, kako se postaje Deda Mraz? Ti si to s kolena na koleno, tvoj deda, pradeda, pa si... A, tu mora da se prođe poseban test. Deda Mraz, budući Deda Mraz, mora da ima u srcu toliko, toliko ljubavi da se izdvaja od svih ostalih da bi dobio taj posao. Mora da voli decu i mora da bude dobar čovek. I mora da zna šta deca vole. Jako zanimljivo. Dobro, tebi pomažu patuljci. Kako ih biraš? Pa, po vrednoći, po marljivosti. Deda Mraz, ja moram se nešto te pitati. Da li Baba Mraz zvoca? Jeste. Kako se boriš sa tim? Ali nemojte nikome da kažete. Nećemo, naravno. Znate šta, ona je i zaslužna zašto ja nosim ovakvu bradu. Aha. Ja iz početka nisam imao ovakvu bradu. Stvarno, Deda Mraz nije imao bradu? Ne, ne. Ja, pa znate kako, Deda Mraz, pored toga što pravi razne igračkice, poklone i sve to, Deda Mraz voli mnogo da se igra na snegu i dan danas. I onda sam se ja tako sankao. Ali hladno, i onda se meni uhvatile sve one ledenice po licu. Dobro. Kad sam se vratio, moja Deda Mrazikica kaže,
Baba Mrazica, čuj mene, deda Mrazica. Pa da, rekao, možda je moderno vreme i u Lapuniju došlo. Ne, nije. Hvala Bogu. Baba Mrazica kaže, jaoj, deda Mraze, što tebi lepo stoje te ledenice. Baš bi ti lepo stajala brada. I tada ja rešim da pustim bradu i od tada je više nikad nisam skidao. Dobro, lepo, dobre, lepo stoji, moram da priznamo, lepo stoji. A kako kod klope, dobraze? Jel voliš da popiješ pa da ti ostane malo na bradi? Vodim računa da ne pijem mnogo obojene sokove. Dobro, okej, zdravo, deda. Razve, kako je kad crčete sup? Na slamčicu. Na slamčicu, ili eventualno baba Mrazica mi podigne, ona mi malo podigne bradu i onda ja mogu lepo da srčem supu, a ako se malo i zamažem, tu je da me obriše, jeli, da mi pomogne. Ona meni pomaže u svemu, nemojte da izostavimo sada baba Mrazicu. Ne, veliki, ona ima udeo u mom poslu. Dobro, a koliko imaš patuljaka? Pa za sad ih imam 5-16, negde oko 54. 54, jel bi Jado mogao da radi kod tebe? razmislit ćemo. Koji je omiljeni patuljak? Imate li nekog omiljenog? Ne smem da ih izdvajam. Aha. Svi su dobri, ne bih da se neki naljuti od njih, znate. Tako da ja uvek kažem da su svi podjednako dobri. Da se ne ljute. Dobro, kako ih zoveš kao pomoćnici, je li ima neki šef, pa kao razgovaraš njemu, daješ zadatke ili imate sastanke? Imamo sastanke, ali ja sam šef. Dobro. Teo sam da napravim jednoga od njih da bude šef, onda bi drugi tražili opet hoću ja, zašto on? I onda smo to tako rešili da svi slušaju mene. Dobro, da mrazim, imam mnogo pitanja za tebe, ali nas interesuje, bio si u svim krajevima ovog sveta. Jeste. I kako ti se dopada kod nas u Srbiji? Mnogo lepa zemlja. Jeste? Pravo da vam kažem, razmišljam da se preselim ovde. Stvarno, da Deda Mraza? Idealna zemlja za Deda Mraza. Nije mnogo hladno, a pošto Deda Mraz ne ide u penziju, Srbija je idealna za Deda Mraza. Ne znam da li Deda Mraz ovde plaća porez. To bi morao već da pitam nekoga. Ovo sa penzijom, to mi odgovara, ali za porez bi morao da se raspitam. Ali verovatno nije velik, je li tako? Pa ja se nadam, stvarno, ne znam. A kako to kažete, odgovaram jer nije dovoljno hladno. Jer nije puno hladno. Pa nije, znate šta, ja sam sad već malo došao u neke godine kada mi prija ovako toplije. Topli krajevi mi više prijaju. Mada ne bežim ni od hladnih, ali ipak je ovde lepo, ovde ovako umerena klima. Jedino ova kiša mi se ne sviđa nikak. Više volite snijeg nego kišu. Snijeg mi je ipak lepši. Mogu jednostavno da ovako snijeg sklonim sa svog odela, a kiša ne. A Deda Mraz, ti si nas slušao u sankama, kao da imaš radio u sankama. Da. To je sad moderno kao kod Deda Mraza. I od prošle godine su mi poklonili u Laponi digitalni radio. Tako da sada samo stisnem dugme boc i Super FM je na mom radio. Slušaj nas Deda Mraz, što je divno. Pravi izbor muzike. Kad ste me zvali, ja sam morao da dođem. Ja sam još pre nekoliko meseci čuo da je najbolji radio u Srbiji radio Super FM. A ja mogu da vam kažem, ne samo u Srbiji, nego i šire. Hvala, Deda Mraze. Deda Mraze, kad smo kod tog, mi moramo da pustimo malo marketinga i vraćamo se vrlo brzo. Znamo, evo, stižu poruke neke da pitamo Deda Mraza ovo, da pitamo Deda Mraza ono, pitaćemo bukvalno i za baka Mrazice, da li imaš ćerku, kako mogu da upoznaju, kako se postaje tvoj zet, svašta ovde sad ljudi pitaju. Do tada, malo marketinga i vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super Jutro. Gost nam je Deda Mraz direktno iz Laponije sa sankama na Avali, tako da molimo ljude, ako nađete sanke, ostavite ih na miru, nemojte, mi volimo u Srbiji malo da, tako da, eto. 8.23, kod nas u gostima u Lidl Super Jutru, Deda Mraz. I sada mi tu pričamo malo sa njim o Deda Mrazu, posle ću malo skrenemo s teme da vidimo kako se postaje Deda Mrazu zeti. Ili imaš čerke neke? Ne. Mislim, zašto gledam ove kalendare, super izgledaju.
To su plagijati, to su moje kopije, deda, to nije pravi Deda Mraz. Dobro, pa su ljudi pomislili da ja tako imam ćerke, pa me stalno pitaju kako da dođemo do vaše ćerke, pa kako da postanemo vaš zet. Ja nemam, ja i moja baba Brazica, mi nemamo... Decu? Nemamo našu decu. Dobro, mislim, naša deca su sva deca sveta. To je divno. I onda je isti... Mi smo gledali neke filmove, ili iz tih vaših, te sve dece sveta, izaberete nekog da će biti tvoj naslednik, jel mora dođe neku obuku? Jeste. Uvek se ukaže neko ko se izdvaja od ostalih, onda on ide sa mnom u Laponiju, i prvo mora dosta da radi. Jel treba PCR test sad za Laponiju? Za Laponiju? Ne, mi tamo toliko je hladno da nema toga. Ovde smo morali da uradimo da PCR test. Da. I ja i Rudolf i ostali ovi Irvasi. Sva sreća, svi ste. Dobro. Koje je omiljeno jelo koje ti baka Mrazica sprema? Čuftu sos. Jesi probao sarme? Sarme sam probao kod vas i stalno teram babu Mrazicu da mi pravi, ali ona nešto iz inata neće. Ona forsira te ne njene ćufte. Tih njenih ćufti je meni do ovde. Mislim, jesu lepe, ali ja bi stvarno voleo tu sarmu, ali ona nikako da se nakani to. Kaže, šta tu ima da ja uvijam meso u kupus? Pa gde si ti to video? Pa u Srbiji sam video. A reci mi, je li imaš pasoš ili kao te puštaju na granici? Ne, mene puštaju na granici još iz onog vremena dok su pasoši bili one baš crvene boje. Sada su tu negde bordo. Tako da je meni ovo moje odelo u stvari pasoš. Dobro, samo stale pitam ovi naši na carini. Evo, vole nekad da mi otvaraju paketići. Vole. Da uzmu kažu, nešto za sebe. Jeste. Nekad uzmu za sebe, nego pojavljivali su neki lažni Deda Mrazovi koji su nosili neke pod navodnicima paketići. I aha, onda su ih, oni morali, hapse, da, i onda sam i ja nadrljao zbog njih, ali nema veze, ja sačekam, oni to sve lepo pregledaju, sve u redu, Deda Mraze, doviđenja, prijatno i tako, mi se uvek lepo pozdravimo. Rudolf Eđiha. A njemu je uvek crven nos, njega zaustavlja policijska patrola, stalno. Kaže, ste pili nešto? On kaže, nisam, stvarno Rudolf ne pije. Ali kaže, zašto vam je crven nos? Pa to je mene interesuje. Njima objasni zašto je njemu crven nos. A zašto je crven nos, Rudolf? Pa to mu je kao GPS. Vi imate GPS, jel tako? Jeste, da. To je njemu navigacija. Znači, kada jače sija, znači da ide u pravom pravcu. Znači, ne greši. Čim on prestane da sija, znači, skrenuli smo s puta. I to njega vodi. Zanimljivo. Moram da iz koje zemlje ti djeca najviše pišu? Pa iz Srbije. Pa da, zato mislim. I volim ovde da dođem. Deca vole ovde još uvijek da pišu. Deca su, primećujem, u svetu skoro i prestala da pišu, da čitaju, a u Srbiji toga još uvijek ima. Sva sreća. Sva sreća, zato što su skupi mobilni telefoni. Da možda, ajde na ovu pesmu koju smo namerili za Mraza, da prećemo na malo ozbiljnije, da te predstavimo ko si, šta si i kako si. Ovo je bilo nekako zanimljivo. Još jedna pesma na kojoj ćemo da se naježimo 100% i roditelji, a i deca koja slušaju. Može. Nadamo se da znate ovu stvar. Trebalo bi da je to. Preko brega i debelog svega, tako? Hor Kolibri. Htjeli smo te pitamo, ti si Mirko, glumac, baviš se ovim poslom. Jeste. Već duže vreme. Koliko ti znači, koliko si, treba biti strpljiv sa decom, treba raditi. Si radio nekada onako glomaznio neku priču gde su dolazila deca, gde
Da, jesi imao neku anegdotu da te čupaju bradu, da je, ne znam. Jesam, kako nisam. Ja volim da radim sa decom, zato što su deca u stvari i najiskrenija, a i pa i najteža nekad publika, ali me i najviše obraduju. Do, a što, pitujete svašta, pretpostavljam. Pa jest. To ne možete ni da zamislite šta sve njima padne na pamet da me pitaju, a onda ja uvijek moram da se snađem da im odgovorim, da ih ne razočaram i tako. Deca ko deca, ima dece koja se u početku toliko ukoče i uplaše, da gledam baš i da im ne prilazim dok se ne opuste, a posle skaču, trče, jure i to mi je drago, to onda sreća neopisiva. A dok ima dece koje odmah u startu krenu žestoko na Deda Mraza, kao da im je rod rođeni. Volete. Gde si, šta radiš, kako si putao, ma sve onako u fulu. A ima i onih zloća. Šta znači zloća kod deca? Ima onih, šta sam prošle godine doživeo. Znači, jedna devojčica ide non stop za mnom. Dobro. U pitanju je bilo jedno obdanište i stalno nešto kreće rukom ka moje bradi. E sad ja iz predostrožnosti uvek držim spremnu ruku da postavim na bradu da mi ne bi neko dete počupalo. Ali ako možda dete hoće samo da pipne bradu i sve to. I ja u jednom trenutku se sagnem i dopustim i reko, ajde, hoće verovatno da pomazi bradu. Ona je ščepala moju bradu, povukla i onako triumfalno se okrenula i ako pred svima kaže, on nije pravi Deda Mraz. Neverovatno šta deca znaju šta hoće, znači, da rade. Znaš šta me interesuje, malo pre si nam ispričao, ti imaš dvoje, koliko imaš deca? Dvoje. Jel si njima Deda Mraz, jel uspeoš to da... Njima sam bio Deda Mraz jako dugo. Koliko ima godina? Dokad... Pa pazi, moj sin ima 19 godina, ćerka 17, uskoro će 18. Jel veruju Deda Mraz još uvijek? Pa... A dokad su vjerovali? Da, pa mogu vam reći do jedno 12. godine. Znači, pa lepo. Što je bilo ono... Ajde kažemo ono, baš da su verovali, to je bila neka 8. 9. godina, ali do 12. godine su se stvarno radovali tome, bez obzira što su znali da je to neko drugi. Da. I na kraju krajeva su saznali da sam to ja, ali sam ih uvek folirao da ja moram negde da odem i baš se desi kad ja nisam tu da dođe Deda Mraz. Dobro, ajmo da se vratimo na početak. Kako si postao Deda Mraz? Kako si rešio da se baviš baš ovim poslom? Dobro, ti imaš svoj posao, ti si glumac i imaš još... Jeste, ja sam i obućar. Nastavio sam, da, porodični posao. To je obućar? Da, to je tradicija u našem poslu. I eto, zanimljivo je bilo... Stavljaš flekice nekako. Jeste. Zanimljivo. Ima posla kao obućar? Pa sada manje. Manje haboje ljudi ne hodaju. Ne, nego ima mnogo jeftine kineske obuće, a nažalost standard nam je malo lošiji, pa su ljudi prinuđeni da kupuju jeftinu obuću koja se ne popravlja, ne isplati se. Ne može da popraviš. A nekad i ne može da se popravi. Tako da nije to kao što je nekada bilo. Da, zanimljivo, vidiš to, profesija obućar, ono, da. Ja sam zaboravio, to je stari srpski zanat. Stari zanat u izumiranju, to je bilo čak zanimljivo novinarima, pa su dolazili kod mene u radionicu i pravili reportaž o tome kako to, nastavio sam tradiciju, a bavim se i glumom. E, dobro, i sad verovatno ti gluma pomogla, postaneš Deda Mraz. Pa jeste, naravno, znači u to sam upao sasvim slučajno, menjao sam kolegu, onda se to meni svidelo, a upravo sam ga menjao u jednoj humanitarnoj akciji u organizaciji Mali veliki ljudi. Dobro. Obilazili smo domove za decu sa posebnim potrebama. Zanimljivo, honorarno, sve. Da. Znači, koliko ti je bilo teško, koliko ti je bilo drago, koliko verovatno se... Pa bilo mi je drago što idem da obiđem tu neku decu koja nemaju ni roditelje, neka imaju ali su ostavljena, nema ko da im dođe. S te strane mi je bilo drago što ćemo malo da ih obradujemo, a evo i sada kad se setim toga nije mi lako, to je ostavilo neki trag u meni na teško iskustvo. Mogu misliti. Kako se ponašaju ta deca? Jel su iskrenija od ovih koji imaju roditelje ili... Ne, uglavnom su, većinom su povučena i plašljiva. Uplašena, da. I treba nam mnogo, mnogo više truda i vremena da ih opustimo, da nam priđu i mi njima. Ali,
kako koja, postoje deca koja su mirna, koja samo gledaju ono, po neki osmeh, postoje deca koja su hiperaktivna. Ja sam imao jedno iznenađenje gde sam ušao u jedno odeljenje, dece koje su se veselila, skakala, pevala, rekao, super, vidi, ovi što su dobri. Podelim im paketiće, krenem da izlazim i dobijem paketiće u glavu. To su, kako bi nazvao, hiperaktivna deca koje su još kao mali na sedativima, i onda tako, naiđe im trenutak, nekad nisu oni to iz neke zlobe uradili, ali odjednom je krenuo haos. I onda dođeš do nekog odeljenja gde su deca koje su bukvalno kao biljke, koji nisu svesni ni da postoje, i onda ostavljaš paketić u krevetac pored tog nekog deteta, poželiš mu sve najbolje, a ne znaš ni da li te uopšte i čuje. No, ne, bro. Kažem, od do. Tako da, mogu se, kažem, to? To je bilo nešto najteže, neko moje iskustvo koje sam posle noćima i sanjao, i to me baš onako mučilo. Mislio sam stvarno tada da prestanem, da se više ne bavim time, ali došla je sledeća godina i jednostavno sam to shvatio kao obavezu. Znači, i od tada, eto, kad god me pozovu, ja se odazovem. A kako si svoju decu iznenađivao? Malo pre sam ispričao priču sa snimkom, treba biti kreativan, tako neko nešto smisli. Pa nisam hteo da dozvolim da svake godine to bude isto. I onda sam se setio, recimo, jedne godine, kako da napravimo sada, reko, već provaljuju, kad god dolazi deda mraz, mene nema kući. Da. I onda smo se setili, žena i ja, da uveče deca dok spavaju snimimo kako deda mraz dolazi noću i ostavlja paketiće. I onda je ona mene snimala kako se ja šunjam kroz kuću i ostavljam paketiće u različitim delovima sobe. Iza jelke, pored televizora, ispod fotelje, ovo ono. Onda se ja kao šunjam, pa idem unazad, pa kao slučajno oborim stočić na kome je bila flašica soka. Ove, i ja kao podignem to, stavim Coca-Cola, je bilo bitno. Coca-Cola, da, jest. Mi nemamo komplekse, tako e, da. Dobro, reko, nisam znao da li smijem da spomenem. Ove, ništa, ja kao sakrijem tu Coca-Colu, izlazim. Deca se ujutru bude. Kaže, deco, deda mraz je bio noćas i ostaje paketića. On je u čudu. Postavili smo kamere, sve smo snimili, evo sad ćete da vidite. I ona njima to pusti. Njih dvoje sede ispred monitora, znači kao sada ih gledam, znači kao hipnotisani ovako i prate. Znači zevaju i gledaju i ne veruju kako deda mraz ulazi u njihovu kuću i šeta se i šunja se, i dok je ostavio prvi paketić, oni su batalili gledanje, odmah su potrčali na to mesto. Na to mesto nađe. Da, to, e, kad su našli, onda se opet vratili, pa opet gledaju šta je bilo dalje. Pa, tako da smo morali da zaustavljamo, pa da puštamo. I na kraju, kad je došao deo sa Coca-Colom, tu su oboje, znači kao po dogovoru, ukrao nam je Coca-Colu! Nađe, ukrao Coca-Colu. Znači, to je bio haos, to je bilo jako zanimljivo kod njih. Stalno nešto smo izmišljali, znači, da li ću doći sa terase na vrata, da li ću da lupam po zidu. Treba biti kreativan, definitivno. Ali to su im, ja mislim, najljepše uspomene koje će ono pamtiti do kraja života. Jeste, ja sam inače pravio sad, ajde, okej, sad je tema Nova godina i to, ali sam znao, recimo, za Uskrs da im ostavljam ceduljice i putokaze da oni provedu, recimo, po sat vremena tražići poklon koji je dono zeka. Znači, ja ostavim ceduljicu, idi 10 koraka napred, pa idi desno, lupam sada. Lepo je kad te ne mrzi tako nešto. I to ja provedem sat vremena smišljajući gde, šta, kako, onda oni čitaju sledeću poruku. E, sada uradi ovo, pa uradi ovo, pa tu te čeka sledeće iznenađenje dok ne dođu do glavnog poklona. Posle, kad su bili stariji, kad su provalili se da ja to radim, oni su mene terali da ja to pišem, jer im je to bilo zanimljivo, to im je bila kao igra. Zanimljivo, a sad, okej, okay. Posle si deda mraz, to, kumovi, prijatelji, koji dođi... E, tako je počelo, u stvari, znači prvo sam radio čisto ono u sklopu mog pozorišta i na poziv humanitarnih organizacija, a onda već kad je tu kostim,
onda me prijatelji, kumovi to pozovu, jel možeš da dođeš, ovo ono, naravno odazovem se, odem, onda prijatelj kuma, prijatelj prijatelja, i to je tako krenulo, eto. Mi smo negde planirali da nije bilo ovog COVID-a i ovo svega što se dešava, što bi naglasio, mi smo planirali ovde da dovedemo tebe i tvoje pozorište ispred, da napravimo besplatnu, da to postane tradicija, besplatna predstava Deda Mraz, kako se već zove. O, to bi bilo fantastično, znači to je, pa dobro, može se zove Zimska čarolija, recimo. Da, Zimska čarolija, Super FM-a, Deda Mraz vam dolazi na veselje, tu ćemo, ako Bog da, sledeće godine kad se prime vakcine i sve kako treba, da napravimo tu binu i da deca budu tu. Reci mi, kako se boriš sad sa poslom Deda Mraza zbog ove pandemije, jel imaš manje poziva? Kako uopšte funkcioniše, zovu te, imaš neki oglas, Facebook, nešto, zovu te ljudi? Ne funkcioniše uopšte, ne zovu ljudi sada, znači... Ranije? Ja to i... Kako te angažuju? Ranije, znači, su me zvali uglavnom telefonom, slali mailove, pa sam onda ja njima slao neke slike kod koga sam prvi put odlazio, jednostavno ljudi to hoće da znaju, doći, da vidim, da. Ali uglavnom telefonom. Ali ove godine niko i razumem zašto, znači jednostavno se ljudi malo i plaše i oprezni su, šta znam. A koliko si imao poseta prošle godine? Godinu dana, dvije godine. Pa u proteklih ovih koliko 5 godina otprilike, koliko se baš aktivno bavim time, mogao sam da imam, znači, dnevno između 5 i 10 poseta, ali nisam uspevao, znači ja jednostavno, ne, znači stvarno sam morao nekoga i da odbijem, jer mi nije nikad bio cilj da ja uđem u kuću i kažem ho ho ho, kako ste dobro, kako se zoveš, jesi bio dobar, i podelim paketić i izađem iz kuće. Znači ti imaš teo performans kad dođeš. Znači, ja volim da se upoznam to, da, sa tom decom, da im ostanem u lepom sećanju, da nešto i otpevamo zajedno, da se ispričamo, jel ga nešto muči. Ja, ima dece koje hoće da pričaju sa mnom. Jel se otvaraju deca? Da. Znači, ali ne odmah. Znači, kada prođe nekih 10-15 minuta, kad mi malo tu pevamo, pa igramo se, to je steknu valjda neko poverenje. Ipak je deda, deda. Da, i onda ja prvo onako tiho, da niko ne čuje, pitam to neko dete, obično neko koje je čutljivo onako. Jel te muči neko? Jel te muči nešto? Jel te muči nešto? Jel te neko nervira? Jesi se potukao sa nekim? Jesu svi dobri obrani? Gledamo hipnotisani, da, ja kao da svi zvali. I obavezno, znači, jesu svi dobri obrani, što je li ima neko baš da je ne valjao, uvijek ima jedan ili jedna. Da, neka. Ja ću ozbiljno da porazgovaram, sećam se, znam ko je to. Kad kaže Deda Mraz da zna još ko je to, da će da porazgovara. Pa ti si onda u očima tog deteta, znači. I imam nešto zanimljivo, to moram da ispričam. Ja dobijam pozive maltene tokom cele godine. Kako? Od roditelja. Stvarno? Jest. Ono što su deca obećala pa ne ispune. Aha. Onda roditelji mene pozovu, prekjuče. Me zove jedan roditelj da ja porazgovaram sa njegovim sinom Lukom, upravo zbog toga što neće da jede sir. A obećao je. A onda imam dvoje dece koja su stvarno ozbiljno krenula da koriste nošu od kad su razgovarala sa decom. Bravo. Sa Deda Mrazom. Ne, pa nije rano ujutro. Pa da, i Deda Mraz. Lapo nije sad. Pa jeste, a Deda Mraz je navikao da radi uveče. Jasno sve. A čekaj, je li imaš neku tradiciju da te neki roditelji, neka porodica zove svake godine i da ta deca rastu i... Naravno. I u čemu se, kako se menjaju njihova pitanja prema tebi koje ti postavljaju? Ili ima razlike, za godinu dana su stariji? Jeste, to se kod dece baš primeti, znači oni kao mali jako malo pitaju, uglavnom gledaju kao hipnotisani u Deda Mraza, eventualno nešto otpevaju i to je to, i samo gledaju u paketić. Šta god da ga pitaš, on da, ali samo gleda u paketić. Kako rastu, onda tu već ima pitanja. Odakle sam došao, pa kako je tamo, pa onda pitam ja njih, pa onda oni odgovaraju.
Znači, to, oni se baš, baš menjaju. Dok ne dođe onaj period pred osnovnu školu, pred prvi razred, gde već kreću malo da se onako mangupiraju. Da, ja. Pa da. Čačkaju, pa jesi ti pravi, pa ono, pa vuku bradu, pa... A onda kad, kad vidiš jednostavno da te dete provaljuje, ako je tu još nekoliko klinaca, onda mu tiho šapneš, nemoj, pusti, posle ćemo da pričamo. Da, posle ćemo te ja. Da, da. I onda oni i često i poslušaju. Recimo, jedan mali ovde u komšiluku na Bežaniškoj kosi je sutradan, pošto me provalio kosa mi po glasu i po naočarima, pošto ove naočare koje sada nosim, ove, nosim i privatno, da. Eto koliko je on to sve da, zapazio. On je to sutra... je sad inspektor, jedan svakavčar. Da, e, on je pamtio te detalje i boju glasa, sve, sve, on je to odmah. Da ne dužim, uglavnom sutradan je došao kod mene u radionicu i onako sam uvereno rekao: Mirko, ja znam da si ti Deda Mraz. Znači, nema šta da ga lažem više, znači, ali sam ga zamolio, znači, prethodno veče da se utiša, nemoj da kvarimo sada predstavu. I sve je okej. Okay. Ne, poslušao me, sve je okej. Okay. Bio on tu sa strane, ćutao je, smeškao se, ali nije pokvario doživljaj, ali sutradan morao da dođe da mi kaže. Mali genijalac. Mali genijalac. Svaka mu čast. To je mali Uroš. Mali. Ne znam da ovo... on je legenda ovde u kraju, znači Uroš Praštalo, znači... Možda ga i znamo. Zapamti gde si i šta si htio da pitaš, moramo na jednu pesmu da vam malo naježimo kožu, da se vratite u detinjstvo ili neka deca koja slušaju sad ovo zapavaju sa roditeljima ako su u kolima, malo marketinga i vraćamo se u Lidl Super Jutro. 8.53, gospodin Mirko ulazi Deda Mraza i na Super FM-u i u privatnom životu i da kažemo u profesionalnom životu. Došlo do momenta, sada pričamo o tome kako si postao Deda Mraza, menjao si svog kolegu, radio si i humanitarne akcije i radio si svoje deci nešto najkreativnije što smo čuli do sada. Jeste. Pričamo, ajde. To ću ja da radim svojoj deci sutra, da ih veselim. Prvo ih napravim. Da, okej. Okay. Da, pa ćemo onda, da. Ajde, ti ima pa jedno pitanje, koliko vas iscrpi taj to zanimanje? Iscrpi dosta fizički, recimo govor i disanje kroz ovu bradu je kao sad, evo, imamo prilike maske ove, da. Kao da sam stavio recimo dve ili tri maske. Da, zanimljivo. A treba se nadvikivati nekad sa decom kad ih ima dosta. Treba možda glasno govoriti kada je u sali preko 100 ili 200 klinaca, ako je u pitanju, ne znam, neko obdanište, škole ili neka firma, i baš iscrpljuje. Onda kad dođe na red slikanje, pa zamisli sada 200 da. Klinaca, podigneš, staviš na koleno, slikaš, spustiš. I sa svima popričate i to, ali? Aj to i priča, još i priča, nego kažem, kao da se vrati mister Etana. Malo pre si rekao jednu zanimljivu stvar. U stvari, pravimo paralelu. I ti i ja smo odrastali i nekako je bilo drugačije gledanje Deda Mraza nekada. Jest. I sada. Rekao si, tvoj drugar imao jedan štap, taj štap je bio... I puška i mač i sekira i... Pa poenta priče je da smo mi i sva deca ranije imali mnogo više mašte. Znači, zašto? Sami šta je dovelo do toga da deca nemaju više mašte? Nemaju više mašte zato što su im ponuđeni ovi pametni telefoni. Od kad su izašli pametni telefoni, da se neko ne uvredi, mi smo onda postali malo glupi. Nema šta da sujama, mislim da je to činjenica. Da. Telefon je zamenio i drugare i drugarice i puzzle i igračke, sve je ponuđeno u tom telefonu kroz aplikacije igrice, sve je jako brzo, sve može odma i to je ubilo i strpljenje, čekanje i maštu. Mi nekad da bi se zabavili uglavnom smo izlazili napolje da se igramo. Apsolutno. Da ne pravimo haos po kući. A u nedostatku tih igračaka, kažem, i najobičniji štap je mogao da bude i mač i puška i pecaljka. I mislim da je roditeljima tada bilo mnogo lakše da obezbede poklon za svoje dete. Jeste. Jedan je bio sasvim dovoljan.
Oj, poklon, da. A sada pojavom ti telefona i te prisutnosti interneta, ali tako, kod deteta, oni sad svašta traže. Crtani filmovi su dosta različiti. O, mi smo imali jedan u 7:05. 7:15, da. 7:15, da. Da. Ali sad i prave crtane filmove sa nekim igračkama što možda kupiš. Da, tip mislim... oni, o, kako se zove oni, Beyblade, pa da. Bakugan. Sad se crtane filmove prave zbog komercijala. Marketing, da. Marketing, znači da se nešto proda. Da. Nije više na prvom mjestu bajka, priča, mašta. Nego je na prvom mjestu ta igračka, vjerovatno. Znaš, i mora da bude bučno, mora da bude upadljivo, brzo. Da privuče pažnju i nije taj lik centar pažnje, nego upravo to nešto što treba da se proda. Taj njegov mač, da. Sat. Šta bilo, odelo, majica. Klinci to vide, sve im je dostupno. Kako ti sad njega da iznenadiš sa nečim što on nikad nije video? Da, zanimljivo pitanje, kako da ga iznenadiš? Kako da iznenadiš, ok, može da se obraduje sa nečim što bi želeo da ima. Ali nije iznenađen, on je to već video. Da, pa da, ajde. A da li i dalje postoje skromna djeca, onako, yes. da su normalni, da, mislim da i da li to da polazi normalno, iz kuće, mislim imaš iskustva. Sigurno, 100% ubeđen sam da polazi iz kuće. Ima primjera gde su roditelji imućni, finansijski jako dobro stoje, a žive normalno, skromno. Bolje reći normalno. I da, djeca im tako odrastaju. I nisu alava. Vaspitani su od samog početka. I 100% sam ubeđen da to prvo kreće iz kuće. Može u školi malo to da se koriguje, da se finišira i to, ali ako to ne kreće iz kuće, nema šansa odakle drugo da krene. I ima skromne djece kod nas ovdje u Srbiji. S tog razloga ja još uvijek gajim nadu da će ovde biti bolje, jer će verovatno doći neke nove generacije bolje od nas i od ove Srbije napraviti jednu zemlju za primjer. Eto, možda sam ja onako malo... Da vam razli želimo ti da ti se te želje novogodišnje ispune, da. Ako budu ove generacije. Ako budu... Ne, ja krećem od sebe. Ja, supruga i ja. I cijela porodica, svi se mi trudimo prvo od naše dece da napravimo ljude. Takve ljude, i onda mi je recimo, eto, sin je počeo od skoro da radi, nije meni uopšte bilo kolika će njemu biti plata, meni je puno srce kad sam čuo da ga neko pohvalio. Da, to je ponos. Da je dobar, da se izdvaja po ozbiljnosti, da uopšte ne deluje kao da ima 19 godina, mislim da ne širim sad dalje priču, da, jasno, ali da. To je za mene jedna velika nagrada, da. I svako od nas kad bi tako odgojio po jednog mladog čoveka, eto nam uspeha, znači mi moramo to da napravimo da bi neko sutra i od ove Srbije napravio nešto još lepše i bolje. Da, mi imamo dosta pametne dece, barem ove sad što odrastaju generacije. To je možda malo problem baš zbog tih pametnih telefona i dostupnosti, yes. I tih filmova i crtača koje se emituju na našim televizijama. Sad, ima jedan problem, to smo svi primetili, dete kad je god nemirno, daje mu se tablet, mobilni telefon. Jest. I evo ti gledaj. Često roditelji ne znaju šta se tu dešava i zašto se dete smiri kada mu daju telefon. Znaju da to radi i to mu daju, a trebalo bi malo da se raspitaju. Znači, jednostavno svi ti sadržaji koji oni dobijaju kroz taj telefon potiču kod dece lučenje tog serotonina malo više nego inače, i oni se osjećaju ispunjeni, srećni, ništa im drugo ne treba, oni se smire, ali vremenom ta deca postaju asocijalna. To je to malo pre si lepo rekao, izgubilo se drugarstvo. Nema toga, sebični su. Znači, nema drugarstva. Znači, hoće oni da se druže. Ali ako ima neku korist od toga i ako mu taj neko povlađuje i ne protivureči, to sam primetio kod dece, trebaju naravno drugari da bi zajedno igrali online neku igricu. Dok mu ne odgovara, otpisuju ga kao stvar. A to mi se ne sviđa, da. Ja moram samo jedan primjer dam. Rođendan mom Andriji, oni su već momci, ono, 14 godina,
i nije se pravila neka žurka, već smo posle njegove fudbalske utakmice rešili da sednemo u jedan restoran, svi roditelji, njegova ekipa, i da se popije piće. Oni su seli jedan deo restorana, mi u drugi, da. I mi smo pričali, mi stariji, pogledali smo njih, svi imaju telefone u rukama. I ja sam otišao u sportsku torbu i uzim svima telefone. Da. Stavio u torbu, pazi, to 14 godina momci tada imali, sad već imaju po 16. Gledali su mi roditelji, svi su mi ono kao klimali glavom bravo za potez. Oni 7 minuta nisu znali šta da pričaju. I posle toga su se otvorili. I smejali, i pričali. Da. I... ali definitivno je problem te asocijalnosti. Jeste, yeah. Znaš šta je problem? Što ti, ako je neka velika ekipica, ti se dopisuješ sa nekim likom koji nije tu, ili gledaš Instagram ili Facebook ili bilo šta, koju god društvenu mrežu. Da. Ali ne kapiram zašto, ako su svi već tu, što se ne druže nego čačkovi telefona, mislim, šta kako, nema smisla, bukvalno. Nije, ljudi su se navikli sad već na to, to postaje deo njih, to je kao droga, znači ne znam kako to da opišem. Mi moramo navesti, vratit ćemo se posle da te pitamo još da li je bilo nerealnih zahteva dece, šta najviše traže, kako reaguju ako su razočarani na poklon, da li su cepali i bacali se po stanu, jer smo čuli da i to rade. Odo smo na vesti. Super jutro, na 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 na. Na, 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 na. Kada bi nas vidjeli u studiju, možete nas vidjeti na direktnom prenosu. Profil jeste superfm.s. Beranac, Deda Mraz i Super Heroj. Kao početak nekog vica. Da, i to dobro je vica. Pričamo svašta. Mirko, koji inače ima jedan plemenit poziv da bude Deda Mraz, jedan put godišnje, mjesec dana, otprilike. Pa otprilike. Da, to je to. I pričamo sad, da li bi se naša deca našla u našem detinjstvu. Ti i ja smo radili neke eksperimente, moraš da ispričaš sad. teško da bi se oni snašli, znači to bi njima prvo bilo sve jako čudno. Naučili bi, ali... Da, ali mislim da bi njima to bilo jako dosadno. Misliš? Ma da, recimo ja sam znao da im pustim crtače Štrumfova, gdje oni to pogledaju nekih 5 minuta, 10, i kao, ovo je dosadno. Ovo mene smara. Zato što će dobro pobediti zlo, i nema pucanja. Znaš, nije, nema one žestoke brze akcije, jakih boja, jakih zvukova. Nema tog nekog, da kažem, ajde, uslovčeno, ubijanja i toga. Njima je to jedna mlaka i dosadna priča. Znači, Štrumfovi, šta ti je da, ovo? Da, šta su Štrumfovi, znam, znači, to sam jasno. Znači, Mickey Mouse, a mi smo jedva čekali te Štrumfove. To je bilo to, nedeljom. Mi smo jedva čekali dugometražni crtani film, mi smo imali samo ove od 15 minuta, ove kratke. Pravio si eksperiment sa decom svojom, kasetofon i gramofon. Jaj, da. Hoćeš da ispričaš, molim te, podeliš sa nama to. Da, to mi je palo na pamet, bilo, rekao, pošto sam nešto čistio tavan podrom i naletim na kasetofon. U stvari to je jedna kombinacija, izgleda kao kofer, nekad davno je moj deda to doneo iz Tunisa dok je bio na trenu. Otvoriš kao kofer, to su zvučnici, ovaj gornji deo, a onda tu postoji i gramofon, i radio, i kasetofon. To je bilo moderno tada, jesi? Ja bi to i sad uzao. To hvata, ne možeš da veruješ, sve moguće ove radio stanice po svetu. Nebitno, uglavnom, ja to njima otvorim, pokažem, oni gledaju kao ono čudo, šta je ovo sada? I onda ja vadim kutiju sa kasetama, audio kasetama. Još veće čudo, šta je sa to? Kao kaseta. I stiskam tamo dugme, otvaram i polako im pokazujem, evo, ovo se ubaci unutra, i onda smo tako slušali muziku. Zatvorim i reku, ajde sada pusti. I sad sin jednostavno prepoznaje onaj znak za play. Dobro. I prstićem polako dolazi, pipne dugme da je play i čeka. Reku, a šta čekaš? Pa da krene muzika. On je touch screen. On je naikao na touch, da se to samo pipne. Rekao, ne, pogledaj ovo, kad sam ja stisao, on je bio čudo, kod deo ovo propade sad unutra. Da nisi slomio? Da nisam slomio. Ne, kaže, to mora tako. I onda krene to da radi, sve oduševe se oni, pa im pokažem kako se premotava, kako se vrti ta traka. Znači, oni su prvi put tad videli nešto što je
pokretno, ne znam kako sad to da objasnim. Pa nešto da možda slušaš muziku, a da ne moraš da stavljaš nigde ništa. Da, da. A ne, da ono, ne moraš da skidaš s interneta. Ubaci disk, internet, ovo ono ti slušaš, ali ne vidiš, ovde vidiš da se nešto okreće, nešto radi. Kako li to ne, radi? Kako to radi i još kako reprodukuje muziku. Pa vide kad vratim, oni vide da se nešto vrati nazad i to. To je bilo prvo čudo, drugo čudo, još veće, gramofonska ploča. Vinyl Friday, danas je kod nas. Naši DJ-evi, inače svakog petka od 5 do 6 puštaju ploče, muziku sa vinila ili ti tako Vinyl Friday, i to možete isto pratiti uživo na Super FM-u. Dodoše ja to pratim na YouTube-u, pošto... Posle, Super FM Beograd YouTube kanal. Da, i ja iznesem ploču i sećam se, to je bio... stade mi mozak, dečije pesme... Kockica, Dragan Laković. Dragan Laković, Bože. I iznesem, izvadim iz futrole ploču i oduševljenje je bilo... Šta je ovo? Koliki disk. Znaš, kao koliki disk. I stavljam ploču, pokazujem sad kako ona šapica polako prilazi, sve to i kreće muzika. Sada je to njima zanimljivo, opet oni gledaju nešto, šeta po nečemu, proizvodi se zvuk, sve to lepo, pesmice, sve to, četiri mislim da su bile pesme na jednoj strani, i onda upravo to najveće čudo. Sve se završava, podižem šapicu sa iglom, skidam ploču i okrećem je, i to je bilo čudo. Svetsko čudo za njih. Kako? Ima i sa druge strane. Wow. Zamisli, jer oni znaju za disk da može ima samo sa jedne. Da. Zamisli, ima i sa druge strane. E, to je bilo tek oduševljenje. Znači, ja moram podeliti s tobom, ja sam izvodio deci telefona brojčanik. Ja. Dao da okrenu broj. Nisam kao, kakav je opravo, šta je ovo? Da? Pa to je telefon. Ovo je bio telefon. Jedno iznenađenje ću vam reći posle, samo za isto u šoku su bili. Kažem, dobro, ajmo okreni broj. Kažem, ovo radi, čovječe, nemoguće da radi, ovo je ovo neka, kako oni kažu, sprdnja, ono, brate. Da. I ja rekao, ajmo okrenite broj. Oni su bockali one rupe, kažem, nije tako. Prstićima, da. I onda si im okrenuo, kažem, ovo predugo traje, čovječe. Da. Zamisli nula, rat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 
od jednog prijatelja koji u nekoj staroj sobi ima onaj stari televizor kutiju. Jao, da. Ljudi, to je iznenađenje i gledanje, ne televizora, kao gledaš u ekran nešto se dešava. Nego televizora kao pojave. Kao pojave oko televizora. Kako, šta je sad ovo unutra, zbog čega ovo nemoguće, ovo nije postao. Vi ste ovo gledali, totalno je nenormalno na šta se oni. I mislim da je to, izvini, mislim da je to, u stvari što to nisu osjetili i sada došlo do toga da oni budu jako brzi, asocijalni, da nemaju, što ti kažeš, drugare, u stvari imaju drugare koji im trebaju za online. Jeste, ne umiju da razgovaraju. To je prvo. Ozmi, postavi njih četvoro, petoro, da se dopisuju, nema kraja. Znači, imaju oni o čemu? Na priču, ali im je ljepše da se dopisuju. Ali čini mi se da su oni hrabri i razgovetniji kada pišu. Mislim da je to neki strah od direktne komunikacije. Zato što nisu imali neku komunikaciju sa ocem, sa majkom, eventualno s sestrom ili bratom. A kad piše kao da je on iza neke ograde i kao koji lupim nešto, kao nema veze. Svi se nešto plaše da se izblamiraju, da priđu devojci. Zamisli sa devojka ga odbije. Pa to je onda katastrofa. Dođe vola. A ovako ga odbije na poruku i to se puj pike ne važi. To je kao nešto neko drugi. Mnogo im je lakše, vidim, da pišu i mogu da se raspišu i padaju im ideje na pamet neke, ali kad treba uživo da se razgovara, tu kreće mucanje, čutanje, ne može se seti, uglavnom to je trema. Neko je postavio, izvini, moram malo se vratiti na priču Deda Mraza, neko je postavio pitanje da li znaš neku pesmu koju recituješ obavezno, deci? Pa uglavnom je Pršti, bela staza, evo, Deda Mraza, mislim... Nema neke da si pahulje sam napisao? Ne, nisam. Eto jednog dobrog predloga. Možda bi trebao stvarno da napišem nešto svoje, ali uglavnom moje predstavljanje je Dobar dan ili Dobroveče, deco.
kao što svi znate, ja sam Deda Mraz od pete do glave i rodom sam iz Snežne Mećave. Putovao sam ni sam, ne znam koliko dana, jer vam dolazim deco sa dalekih strana. Evo, Deda Mraz vam stiže da poklone deli i s vama se veseli. Bukvalno sam povjerovao da je pravi Deda Mraz. Pa jeste pravi Deda Mraz. Pa jeste pravi Deda Mraz. Jesi upoznao pravog? Evo, pa to ti kažem, o tome se radi. Mi ćemo morati na malo reklama i onda da pričamo onim poklonima, nerealnim stvarima koje deca traže. Je li to okej? Okej. Okej. Deda Mraz nam stiže na veselje. 25. decembar, neverovatno, kakva godina. Da li se nadao ovome? Očekivao? Ne. Ovo ste vi sada mene iznenadili. Nismo te iznenadili. Morate te pitamo, ideš, koje poente ideš, imaš predstave po pozorištima, po obdaništima, da li ima onih roditelja koji te pozovu, dođeš kući i sedneš sa decom? Jest. Da Mraz na poziv i tako to. Jedno i drugo, znači na prvom mestu mi je pozorište. Znači pozorište, pa Batajnica i Kofer teatar. Kofer teatar upravo radi samo sa decom i dečije predstave. I dolazi na adresu. Znači šta god treba. Znači da dolazi na adresu, dolazi, rade na otvorenom predstave. Eto, roditelji, ljudi, čuli ste, kako oni da kontaktiraju Kofer teatar? Neki Instagram, telefon, šta? Kofer teatar, sad ja ne znam na pamet, znači ne bi, može, u stvari mogu reći moj broj telefona. Možeš, pa ću, naravno. 060-342-8210. Ili na mail adresu cipelic1@yahoo.com i vrlo rado ću ih povezati sa Kofer teatrom, koji ima raznorazne ponude i varijante za dečije rođendane, za manje veće skupove. Uglavnom su predstave dečije, što je jako dečije zanimljivo. Dečije predstave, da. Jesu imaju... maštovite ili su ovo neki pucači? To je ono što je lepo, zato što su to ljudi koji su sami pisali tekstove. Aha. Ili preradili već postojeće priče, malo ih osavremenili i plemenite su priče. Znači nema nasilja, nema tih nekih, da kažem, gluposti, kako ih bar ja zovem. Deca navijaju? Da, to obavezno. Ja opet moram da napravim, ranije Branko Kockica, Puž, Manda, yes. Da, to je nekako ta borba za dečiju radost, za dečije detinjstvo, i vama svaka čast na tome. Apelujemo na roditelje, budu malo kreativniji, da malo manje puštaju te neke crtane filmove, da sede i pričaju sa decom, da im pričaju bajke. Ne znam da li neko dete zna neku bajku. Bukvalno. Deca koja posećuju pozorišta, kod njih se često javlja da znaju i po neku bajku i razvijenija im je mašta, za razliku od dece koja ne odlaze u pozorište, ne gledaju recimo ni na televiziji, ni na YouTube-u neke pozorišne predstave. To se tačno vidi. Da, bila neka priča, neka firma radila neke knjige gdje je dijete glavni akter te priče, ali ne znam da li to i dalje postoji. Uglavnom, ja mislim da je to najljepši poklon koji možda pokloniš svom djetetu ili nekom drugom djetetu, da on sam zamišlja kako on jeste u toj priči, kako on glavni. Ajde da čujemo da nam razeliti Mirka, šta vam misli na tu temu? Pa ne, i treba raditi na tome. Upravo na tim pričama, ako sam dobro shvatio, da dete može samo da vodi priču, da želi ovako, onako, izabere. Znači, upravo ta knjiga, ako želiš da, ne znam, kreneš put planina, pređi na stranu 10. Takve su knjige, da. Da, to je fenomenalno. To je prava stvar. Ali to sam imao i ja u detinjstvu. Da, knjiga. Toga je bilo ranije, sada je toga sve manje. Treba decu, znači, postaći na to. Treba im kupovati, recimo, dok su mala, puzle, da ih slažu. Kockice. Da, jasno, da. Treba ih voditi u pozorište. Treba im čitati i pričati bajke. Treba njih posle navoditi na to da čitaju. Ja moje deci sam jedva objasnio zašto je važno da čitaju knjige. Pa kao, mogu da čitam i preko telefona. Ma pa nije to. Da. Umaraš se i to, ovde se opustiš
i čitaš i vidjet ćeš da je drugačije. Ja moram samo krenuti, ja sam recimo Andri dok je ono kad je krenuo da kapira, ja sam, a što sam pričao bajke, ja sam izmišljao. Recimo gledao je Nodija, gledao je Spidermana i ja sam bio neki posrednik tu gde je mene Spiderman ili Nodi pitao da li Andrija i njegovi drugari hoće da mu pomognu da pobede neku vešticu u šumi i onda sam izmišljao i onda sam pričao tako s njim dok se on uspava, znaš, i onda je sutra tražio dalje šta je bilo, je se javljao i negde sam razvio maštu. E sad te pitam, koliko su deca nerealna kada dođeš, šta traže, provoliš sam koja su, da kažem, načitana ili nenačitana, koja su maštovita ili nisu, koja dolazi iz kuće normalne. Pa jeste, to se odmah vidi kod dece. Deca su iskrena, ne mogu oni nešto mnogo da te foliraju. To se odmah vidi kod deteta, je li ima neko normalno kućno vaspitanje ili je bahato i nerealno. Meni samo nije jasno ti roditelji kada puste dete kod Deda Mraza ili negde, ili kada dođu u gosti, oni sednu piju kafu, ovi prave haos. E, upravo sam to hteo da kažem. Sve okay. Češće pojava. Sve češće pojava da dete urniše prostoriju, malo te ne ostanje i da te gađa nekim stvarima i sve to dok roditelji mirno sede kao da je to neko tuđe dete. A šta se desilo tu u vaspitanju? Mi nismo bili takvi. Ne, mi nismo bili takvi zato što su naši roditelji bili zainteresovani za nas i bilo ih je. I oni su radili isto, od 9 do 5, od 9 do 3, od popodnevnu smenu, noćnu. Radili su, ali ih je bilo briga šta njihovo dete radi. Ja sve nešto mislim da su danas ljudi toliko pod stresom, toliko nervozni da kad dođu s posla više ih nije briga ni za koga. Neka čak ni za svog bračnog druga, kamoli za decu. Znači, svi se separatišu, odvajaju, svako svoja priča, svako gleda sebe i u takvim situacijama deca ostaju prepuštena sama sebi. I gledajući tako nešto u kući, onda se i oni tako ponašaju, misle da je to normalno. Jedan moj prijatelj je rekao sledeće, kako smo prestali da ručamo svi zajedno, tako je krenuo raspad. Bukvalno, da. Neverovatno. Ali toga više nema ni nedeljom. Da. Ajde, okej, mogu da razumem radni dan. Neko radi do 3, neko do 5, neko do 8. Pa, ne znam, dete u školi, pa ne možemo. Ali toga više nema ni nedeljom. Jede se s nogu, kad ko stigne. Ne postoje ta neka pravila, neko će reći da ja smaraš, što da, mora mora tako jednostavno, jer kada postaviš stvari je od pravilom temelja, onda možeš da zideš kuću bukvalno. Mislim da je trenutno najveći problem, to ono što ja mogu da primijetim, što djeca sad služe za više lajkova roditeljima. Da. Mislim da sad ono djecu oblaču ne znam šta, ono naš pravim neke frizure glupe. Znaš kao... A dobro. Ali to, mislim to je da je to... posebna priča, kao vidiš to je mom detetu lepo, dete nema pojma, znači bukvalno, u stvari promoviš u sebe. Bukvalno da. To je to, promocija sebe preko deteta. Neke nerealne stvari koje su deca tražila? Pa nisam imao tako neki. Znači ona traže neke poklone ekstra skupe i to koje recimo za neke igrački prvi put čujemo njih, ne. Pa onda ja se izvučem, kažem, pa dobro, pogledaću, ne znam da li imam na stanju. Uglavnom vide na tim reklamama koje kakve igračke i to, ali nisam imao neke... Tak je dobro. Tak je neke neobične baš. A je li bilo dece koje su otvorile poklon pred tobom, koje ti dao roditelj, pa si ti kao izvukao iz džaka i dao im... U većinom otvaraju odmah poklone. Odmah. Kako? Znači, kako uđem, ono, obraduju se, došao je Deda Mraz, krenemo mi da pevamo, ali ja vidim da oni sve vreme gledaju u moj džak. A kad izvadim poklone, znači samo čekaju koji je njihov. Onog trenutka kada pružim poklon detetu, ne interesuješ ga više, odmah. Uopšte. E, ali odmah se povlači malo u stranu i kreće to da kida, da otvara, da vidi da li je dobio ono što je tražio ili ne. Jedno se obraduju i tako, mislim, neka deca sa blagim osmehom, neka burno, neka ćute. Evo, pozdravljaju ti iz Pančeva, kažu bravo za temu i za sagovornika, vraćate nas u detinjstvo, svaka čast, ima nekih nezadovoljnih roditelja koji kaže šta lupate. Pa dobro, okej. Stigla je poruka, Miško Jadžić šalje, tada su roditelji vaspitavali djecu, a danas ih gaje. Dobro, to je. To je apropo naše priče malo prije. Da, jeste, gajemo djecu. Mi moramo na jednu malu muzičku numeru i nastavljamo s ovom pričom. Imamo još to što pitamo, šteta što je došlo pola deset, ali nama i dolaze deca od 10 do 11 koje će se slikati s tobom, baš ćemo da
posmatramo kako će se ponašati. E, da. Stigla je Jadranka da pozdravi Deda Mraza i krenula je seta neka. Što je dobro, da. Lidl Super jutro, ostalo nam još malo vremena, nažalost, sa Mirkom, sa Deda Mrazom, jer očekujemo dosta dece da i to najbolje pismo pročitamo. Pročitam jedno pismo gde je dečko napisao, to je Luka Obradović, konkretno napisao da traži kupon od Deda Mraza da ga roditelji ne kažnjavaju narednih godina dana. On je stvarno duhovit. Upoznaćeš ga. To nam inače gost u četvrtak, on i Maša. Završavamo godinu, počeli smo godinu sa njima i završavamo ovu godinu sa njima. Kao što si sam rekao, decu i seljaka ne smeš da, ne smeš da pitaš, ali ne znaš šta će ti odgovoriti. Yes. Znaš, o tome se radi. Došli smo do nekog momenta tih poklona da nema, deca odmah otvaraju, ali nema nekih neželjenih reakcija ako nije to ta lutka ili... Ma to je retkost, to je jednu u sto. Razumeš, koje krene da histeriše i da viče zašto nije ovo, zašto ne, ali to je stvarno retko. Izvini, a da li ima dece koje ti pitaju za koga navijaš? A, pa nije, ima dece zbog mog odela, koje je crveno-belo, pa onda im je to asocijacija, pa kao, jel navijaš za Zvezdu i to, onda ja njima obavezno kažem da ja ne navijam ni za jedan klub, da ja volim za sport kao sport. Za laponsku reprezentaciju. Pa da, mislim ne. Da ne bi na podstakao neki rivalitet kod dece i to, pošto se to često desao, jedno navije za Partizan, jedno za Zvezdu. Dobro, a to je normalno. To je, da. Normalno, to je normalna stvar. A reci mi neka pitanja, da li imaš nešto da te neko pita, ti je ostalo onako urezano, kao, vrati, ili moguće me ovo pitalo ovo dete? Pa sad vidiš, ne mogu sad, sad si me zatekao. Da, pitam samo možda. Da, da. Verovatno da ima, setio bi se odmah, ovako, u principu su to dečija klasična pitanja. Uglavnom su pitanja za Sanke, kako sam došao, kako je rukom. Da, koje su najčešće pitanja koje ti postavljaju? Najčešće me pitaju gde sam ostavio Sanke. I ti kažeš? Ja onda kažem, navali su negde. Oni znaju gde je ovo. Napravo pokažem kao planina, nema ovde snega, nisam mogao da dođem i to. Jer imaju strašnu želju da vide moje Sanke i da vide Irvas. Znači, to je onda pun pogodak. Sad kad bi ja došao negde sa Sankama i Irvasima, to bi bio haos. Da, ti si po vokaciji glumac, tako? Da. I sada, verovatno treba biti spreman na sva ta dečija pitanja, na Sanke, na Rudolfa. Na sve. Ja moram da te pitam, vrhunska emisija, možete mi reći prezime gosta, Mirko? Marković. Marković, jedno pitanje, ne Miro, Marković, Mirko Marković. Jedno pitanje gosta, može li preporučiti neku literaturu za mlađe roditelje? Veliki pozdrav. Ne. Basne, što više basne. Da, basne i bajke. Da. Uopšteno basne, bajke. I kažem, dečija pozorišta. Dečija pozorišta, da. Da, htio sam ja da te pitam sad, kao ja sam kao dete, verovatno bi pitao Deda Mraza da sam sad dete, možda i ne bi, ali kako uspeš da obiđeš ceo svet za jedan dan? Pa to je čarolija koju ne smijem da vam odam. Okay, to je jedna velika tajna. Hoće mi reći posle emisije? Teleportuješ. Ali, ovo... Hoće mi reći posle emisije? Ja sam se obradao jako kada ste me pozvali, posebno kada sam čuo da me Pop zove. Pa ja znam da sam imao problem sa njim kada je on bio mali. Jer ja kada sam se pojavio u ovom kostimu crveno-belom, on se prvo jako naljutio na mene. On je tražio da se ja pojavim u crno-belom kostimu. Rekao, to ne ide tako ni u tradiciji. Dok se ja njemu objasnio da to nema veze sa Zvezdom, mislim. Ali dobro, onda smo se družili. Jesmo, pa nema, mislim, ja tu dosta tih cigana koje poznaju. Ovo nije problem, nema nikakvih problema. Okej, da, par nekih pitanja tu, isto oko Deda Mraza, ovo što su neki roditelji, u stvari, verovatno, deca koja su stigla. Da li se bojiš da će deca prestati da veruju tebe? Deca kao deca u tom nekom, ovo su neki roditelji pisali, u nekom periodu dok još veruju i da im se desi da prestanu. Da li je to do roditelja? To ne može biti do čoveka koji im dolazi kao Deda Mraz. U stvari može da budeš tako, dođe neki Deda Mraz koji je pijan i koji... Je li ima takvih kolega? Ima. Ima, pre 5-6 godina, pa tad u tim početcima kad sam ja i počeo u stvari ovim da se bavim,
Došao sam u jednu igraonicu i to ono pod hitno, ako može, aman zaman. Šta se desilo? Došao im je čovjek onako maltene mortos pijan i još je i preplašio decu. Znači ja nisam... Kako ovo ja, znači u Zemunu neću sad da imenujem igraonicu, ali ja ne mogu da verujem da čovjek u takvom stanju uopšte došao i mislio da će moći tu nešto da odredi sa decom. Još ih je i rasplakao. Pa trebalo mu za pivo, verovatno. Pa verovatno, da nas dobro. Pa kako si popravio tu situaciju? Pa onda sam ja deci objasnio da je to bio neki prevarant. Što je bilo rasplakana. I da sam ja zakasnio, on je iskoristio priliku da, da uđe i da, da, da ih prevari. Neverovatno. Ubrzo, brzo smo mi krenuli ono, ajmo sada malo razgibavanje, samo da ih razmrdam. Ajde vidim koliko ste porasli. Jao, pa kao prepoznam nekoga u masi, jao, vidi ti koliko si porastao, pa kako si. I pa krenemo sa pesmicama, ono, oni to vrlo brzo zaboravaju, to ispadne super, mi smo u roku od pola sata zaboravili na prošlog Deda Mraz. Jedna zanimljiva poruka, i na zapadu deca su možda brže naučena da se osamostale i da budu to asocijalna, ali ipak roditelji drže do tih nekih tradicija. Pored Deda Mraza, postoji Zubić Vila i mislim ono je Uskršnji Zeka, tako? Jeste, Uskršnji Zeka. I tu se ljudi oblači, dolaze kući i ostavljaju. Da li to fali ovde u Srbiji po tebi? Pa fali, sve manje toga. Zubić Vila... Oni samo, ja mislim, čuli za to, ja stoji lovu ispod... Da, nešto kao, a što se tiče Uskršnjeg Zeke, to je posebna priča i toga isto sve manje. Znači, jednostavno, deci se kupe pokloni za Uskrs i to je to, a nema pravljenja, znači, poenta je da zajedno sa decom pravimo tu kućicu. Da mi tu to seckamo, lepimo, oni da boje, pa gde ćemo to da postavimo, pa sve to da učestvuju u tome. A onda posle im organizuješ te poklončiće. Ja sam znao recimo da ja odnesem posle kutiju, odnosno kućicu za Zeku, sakrijem je i onda oni moraju da je traži. Nađu, da. Da. To je baš divno. Pazi sad ovo, jedan čovjek je baš ovako postavio lepo pitanje. Ranije, ja sećam toga, novogodišnji vašar. Bilo je puštali su ljudi do 300-400 Deda Mrazova unutra da se deca slikaju i tu se negde gubila ta priča kao šta je sad, ko je pravi Deda Mraz. Pri tom su kostimi bili onako malo loši. Jeftini, da kažemo. Da. Ovaj čovjek, vjerovatno sa zapada neki, kaže u jednom tržnom centru može da bude samo jedan Deda Mraz. I ta deca idu da se slikaju sa njim i njegov je taj posao to da paketić to da. Ja se sećam toga na sajmu uvodime Ćale na one zimske čarolije. Jest, šta je ovo, razvoru, šta je ovo, pri tom što vi kažete pijan, ovo je kao malo smrdi, ovo je malo ovako, malo ovako. Kako ja da, i opet sam verovao do neke godine. Jeste, slikali smo se na sajmu, ono, bile su sanke i ako se sećaš onog štampanja kalendara sa slikom, ono u tačkicama, onako. kao sa Deda Mrazom, pa slike i sve to. Bilo je tih pitanja, recimo, a ko su svi, pa ko je pravi Deda Mraz? Onda sam obavezno deci pričao da su to sve moji pomoćnici. Aha, znači može i tako da se da. A da. Viš ne bi se snašao. nisam govorio, pa toljci, to su moji pomoćnici i kandidati za sledećeg Deda Mraza. Ko bude najbolji, on će nastaviti da radi kada ja jednog dana baš ostarim i bude mi teško da idem po svetu i delim paketiće. Definitivno, deca treba da veruju u nešto lepo, da ne gledaju samo crtane filmove, a poenta ove priče tableta. Je da se možda i roditelji malo trgnu. Jest. Da budu kreativniji, da daju deci neku maštu i lepu priču i da se možda to, taj ručak nedeljni vrati. Jest, ta zajednica, taj skup, tu se da bi i po razgovora sa decom i deca sa roditeljima i ja nikad neću zaboraviti naravno one loše dane bombardovanja zbog toga što se desilo, ali postoji tu nešto lepo u svemu tome ružnom. Kad god nije bilo struje, mi smo bili okupljeni jedni s drugima, onda smo igrali Ne ljuti se čoveče, karte. I sad nije u poenta samo u toj igrici, nego dok igraš ti razgovaraš, ti se šališ,
A ovako bi, ne znam, sedeli uz televizor i gledali, ne znam, neku seriju. E, sad se to dešava, bez obzira na ove karantine, zaključavanja, dešava se da, bez obzira što su svi na okupu, svako u svojoj sobi i svako gleda neki svoj smart televizor ili smart telefon i postaje glup. Mi moramo na jednu muzičku numeru reklame i da završavamo, jer nama stižu deca. Da te vidi da se slikamo mi zajedno. Mi završavamo i tek počinjete, da. Da, ali imamo još nekih par opštih pitanja za Deda Mraza, baš onako blic i da se lagano spremimo. Lidl, super jutro, dobro jutro. Nama lagano pristišu deca, Mirko, Deda Mraz. Pričali smo svemu o tome kako je biti Deda Mraz kao Deda Mraz i o nekom vaspitanju dece i kako treba sa decom u ovo novo vreme, moderno. Par nekih kratkih pitanja za tebe, kao Mirka, ne kao Deda Mraza. Nadam se da si spreman za to. A ovako otprilike to zvuči. Igramo ili ili. Znači ne kao Deda Mraza, govoriš kao Mirko. Okej. Okay. Nova godina ili Božić? Božić. Dobro. Zima ili leto? Leto. Interesantno. Naravno. Pismo ili e-mail? Pismo. Mogu više puta onako da se sladim slovo po slovo i gde god hoće. I dobro. I kako se zove sledeće pitanje za tebe, konji ili irvasi? Konji. Konji, okej. Okay. I to Nonius. E sad, on, kako? Nonius. Jedna rasa konja, ali da ne širimo priču, autohtona je ovde kod nas, najbolje uspeva i mislim da trenutno i naša vojska i policija sve više prelazi na njih. Okay. To su ni veliki oni, visoki. Arapski su visoki i to, ovi nisu toliko visoki, nisu ni mali, nisu ni slabi, nisu ni prejaki, jako su zdravi, otporni, pokazali su se kao jako poslušni, miroljubivi. Ma, fenomenalno, skoro sam bio u Karađorđevu, pa zato to pričam, oduševio sam se, nisam ni znao ni šta je, ja sam samo rekao da je ovaj najlepši i onda su mi posle ispričali celu priču o toj rasi. Pa, bro, to domaće. O tom potom. Da. Za ili protiv snega? Evo, sneg od danas do Božića. Za. Za. Za smo svi, ja mislim. Za ili protiv kratke brade? Za. Za ili protiv kape? Za. Ili za ili protiv nevaljale dece? Uf. Nisi da dam raz, Mirkos? A treba budu malo nevaljala. Okej, okay, može i tako. Hvala ti puno što si bio naš gost. Još jedan put tvoj telefon ako želi neko te angažuje. 060-342-8210. Ajmo još jednom, 060 060-342-8210. Ovo je bio Mirko Deda Mraz. Hvala ti puno. Mi moramo završavamo, dolaze nam deca, treba slikanje, treba malo priče. Ćao ljudi. Vidimo se sledeće godine s Deda Mrazom, naravno uz veliku, ako Bog da, predstavu ovde ispred Super FM-a. Naravno. Prijatno.